Odbojkaški klub Crvena zvezda čestita na 50. podcastu. Puno sreće i uspeha. Dragi naši prijatelji, ljubitelji odbojke, dobrodošli u novi 51. podcast i evo, hteo bih još jednom da iskoristim priliku da se zahvalimo svima koji su nam čestitali na jubileju, 50. podcastu. Evo, pustili smo upravo i čestitku odbojkaškog kluba Crvena zvezda, zahvaljujemo se od srca i svima vama koji nas pratite, što se kaže, iz nedelje u nedelju i evo, zbog kojih smo i mi ovde i donosimo vam i zanimljive goste, a nadam se i zanimljive informacije. S tim u vezi 51. podcast, evo nekoliko dana posle jubileja, imamo novog gosta, super gosta, rekao bih. U pitanju je mladi Luka Stanković, korektor Vojvodine, naših mladih reprezentacija i evo ja bih rekao i po nekoj opštoj oceni odbojkaške javnosti, jedan od najtalentovanijih mladih igrača u Srbiji. Luka, dobro nam došao u podcast i reci mi, jel vi ove mlađe generacije gledate ovaj naš podcast? Pa prije svega dobroveče svima i bolje vas našao što se kaže. Hvala vam na pozivu u podcast i pratimo, pogotovo mi mlađi volimo često da pogledamo podcast. Evo, ja sam malo čeprkao po ranijim našim epizodama i pravo da ti kažem, mislio sam da si ti naš najmlađi gost, ali pošto imaš 18 godina, je li tako? Da. Ispostavilo se da nisi, to je bila zapravo Aleksandra Uzelac koja je u tom trenutku imala 18,5 godina, ti čini mi se sad već si blizu 19, tako da zauzimaš visoko drugo mesto po pitanju naših najmlađih gostiju, ali svakako si najmlađi muški gost u ovom podcastu. I evo, ajde, ja bih otvorio ovu priču, pustit ću Jagli i Riletu da te preslišaju povodom jučerašnje utakmice, neću ja da te pitam ništa oko toga još uvek, ali eto, zanima me sad kad sam i to spomenuo, 18 godina, nekako stiče se utisak da devojke lakše i brže u tom nekom uzrastu dobijaju priliku da igraju Super ligu i na tom najvišem nivou. Kod muškaraca ovih godina je to možda malo i ređe, ali evo, ti si ove sezone dobio priliku da igraš za prvi tim Vojvodine, da igraš Super ligu, igraš odlično, postižeš dosta poena i ajde, mene zanima kakav je tvoj osjećaj eto sad na toj najvećoj sceni našoj odbojkaškoj i šta si razmišljao kad si shvatio zapravo da ćeš ti biti ove sezone prva opcija Vojvodine na poziciji korektora? Pa znate kako, sa 18 godina stvarno da se dobije prilika uopšte da se bude u timu Vojvodine, prvom timu Vojvodine, svakako za mene neki dječji san, jer ja znam kad sam došao ovde kao pionir, pa kadet, eto junior, svi smo uvijek sanjali o tom nekom prvom timu i sad baš, da kažem, potrefilo se da baš te godine kada mi mlađi pravimo tu prekretnicu iz juniora u seniore, da se desi podmladak ekipe u Vojvodini i da će oni od ove sezone računati na nas mlađi igrača, što je itekako velika čast, ali opet gledamo na to kao neki izazov, jer nama je svima 18 godina, niko od nas ne očekuje ove sezone nešto, ali mi na svaku utakmicu gledamo kao izazov i trudimo se da se pokažemo što najboljem svjetlu. Da, mene je zadivio evo, gledali smo baš i Rile i ja taj Super kup koji je bio u Kruševcu, sa koliko želje i entuzijazma ste vi igrali i te neke motivacije, baš se vidi onako neka jaka pozitivna energija na terenu, otprilike bez ikakvog straha igrate, što je ide donekle i čudno za tako mlade godine. Pa da, pa mi smo otišli u Kruševac dan ranije, svakako smo se pripremili za to, mislim čitavo ljeto smo se spremali i prvih par utakmica uvijek smo pobjeđivali, da kažem, ali opet spominjao se taj Super kup. Vidjet ćemo u Super kupu, čekamo Super kup, svi su to, da kažem, čekali i ne znam, trener mi usadio tu neku, da kažem, igru bez pritiska, jer opet kažem, svi smo mladi i samim tim smo igrali bez pritiska i bez nekog straha.
tako da smo pokazali tu našu igru. Najviše hrabrosti smo imali mi. Jeste i čestitam vam na tome, stvarno, stvarno se sjajno odigrali i to protiv ni manje ni više nego trostrukog osvajača zapravo svih pehara prošle godine. Ajde, evo, da uključimo sad Jagliju i Rileta. Ajde, ko će od vas dvojice? A neka bude za početak, ja sam dovoljno upućen u njegovu karijeru, ali je jako interesantan odnosno zanimljiva je ta priča oko njegovog dolaska uopšte u Vojvodinu. Evo, ja bih voleo da za početak on prepriča taj, što se kaže, shopping vikend koji se pretvorio u sve ovo, eto. Pa da, to je sad bilo 3-4 godine već. 2020. godine, kako je bila ona korona, kod nas u Brčkom, u Bosni, uopšte se nije ni treniralo. Ja sjećam da je bio taj online škola i odbojka uopšte se nije ni spominjala. I odigrali smo nekih utakmica, bili prije te same korone, imali smo par dobrih utakmica, kažem mi mlađi. I sjećam se kad me tata pitao, to je karantin još bio, ali kao nešto počelo da se trenira, međutim kod nas u Brčkom još i nije. I kao, šta misliš o Novom Sadu, kao, ja sad mislim, otićemo na dan, dva, shopping, malo, kao izlet. I kažu, ne, kao da odeš kao na probu u Vojvodinu. I sad, u tom momentu, mislim, ta riječ za mene prvi put čujem tako neki veliki klub kao što je Vojvodina, da ja idem tamo na probu, mislim, dječak od 15 godina. I ajde da odem da probam. I sjećam se kad sam došao, bio sam kod Strahinje Kozića i Branka Roljića. Oni su tad vodili kadetsku ekipu, to je bila 2003. generacija. Ja sjećam mog dolaska, tada sportski direktor Slobodan Boškan mi pokazuje dom, ja ulazim sa stvarima, sa koferima, tata me ostavlja. I ostao sam 2-3 sedmice bio ovdje, imao sam neki problem sa leđima tad, jer opet nije se kod nas uopšte ni treniralo toliko. I sjećam se da sam ostao na treninzima, bio malo duže i svidjelo mi se naravno od drugara, od smještaja, od samih ljudi u klubu. Mislim, svi smo, da kažem, neka porodica, tako se čini, kao neka veća porodica i svi rade ka jednom cilju i to mi se najviše svidjelo, što je dom blizu Spensa, nemamo 3 minute pješke do sale gdje treniramo, stvarno rad sa trenerima, sve mi se to svidjelo, a i da kažem, ja se svidio njima čim sam ostavljen tu i od avgusta sam počeo pripreme kod trenera Kozića, pa sam prošle godine bio kod trenera Narančića i Gavrančića i evo sad u prvom timu. Ajde, Jaglija. Ajde, daj Bože da mi ovaj internet izdrži, ja se stvarno izvinjavam još jednom našim gledalcima na mojim mukama, ali nisu samo klasični internet problemi, ajde, da ne duljim. Prvo, drago mi je da je Luka ovde i da je najmlađi momak, evo, koji je u podcastu, stvarno, rekao sam i Luka je jedan od razloga zašto ću ove godine, što bi rekli, navijati za Vojvodinu. Baš sam rekao da mi se ova Vojvodina mnogo više sviđa, upravo zbog njih nekoliko mladih igrača i koji su dobili šansu i koji dobijaju šansu. Tako da mi je jako, jako drago što se Vojvodina vratila na stari i dobar put. Ja mislim da je to dobar put. Za Luku pitanje, nek mi nabroji 5 odbojkaša vrhunskih iz Brčkog, sad ovako iz glave, pošto imali smo već i ovde u podcastu goste iz Brčkog, tako da i Luka samo nastavlja tu neku, da kažem, dobru lozu. Inače to su sve bili vrhunski odbojkaši u onoj staroj Jugoslaviji, tako da ne sumnjam da ono što se kaže u slučaju Brčaka, eto, Iver ne pada daleko od leda, znači svaki naredni momak iz Brčkog je pravi vrhunski odbojkaš i jako mi je drago da je i Luka jedan od njih. I drugo pitanje, kako je sve to došlo kada je mlada reprezentacija u pitanju, komu je tu, neću da kažem najviše pomogao, nego od koga je tu najviše naučio? Pa svakako što se tiče nas Brčaka, da kažem, ima nas dosta stvarno. Bilo nas je prošle godine stvarno u Srbiji
i da kažem neočekivan broj, samim tim, ajde da kažem ja od mlađih, eto i najmlađi trenutno u Superligi Brčak, svakako Aleksa Mandić koji je otišao na Havaje ove godine, Stefan Janković, isto uz mene kao najmlađeg Brčaka, uz mene da kažem trenutno najstariji Brčak u ekipi, Žarko Kisić, koji mi stvarno dosta pomaže i gledam ga kao nekog starijeg brata, stvarno, imamo par slika iz 2013-14. kada su poplave bile, kad su igrali humanitarni turniri, gdje sam ja bio tu sa strane, gledao Žareta kako igra i napucavali se zajedno i eto sad zajedno da igramo, stvarno nešto nevjerovatno i drago mi je što to tako ide. Čekaj, sam dobro shvatio da je tvoj otac negde igrao sa Žaretom. Tako je, Žare i moj tata Siniša su igrali zajedno davnih godina i sjećam se kad god sad se sretnemo sa Žaretom, da kažemo nas trojica u istom društvu, znam da tata često kaže, ako i sa Vladimirom ne budeš igrao, onda ne znam šta, inače moj Vladimir, mlađi brat koji ima sad 6-7 godina, pa malo se šale tako, ali stvarno Žare primjer jedan kako treba da sportista radi i da se trudi, stvarno najveći radnik u ekipi, slobodno mogu tako da kažem, a sa toliko godina stvarno velika čast imati ga u sebe. Bravo. A što se tiče mlađe reprezentacije, to svakako kad sam došao ovdje, pošto sam čekao dok se papiri srede i sve oko saveza, trener Strahinja Kodić je tada bio selektor pionirske reprezentacije i isto to sjećam se kad sam dobio svoju prvu opremu od njega za treniranje, pikovu crnu opremu, stvarno to je nešto bilo neopisivo, stvarno, i ti prvi treninzi kad smo imali te vikend pripreme u Obrenovcu, on i Bojan Mihajlović Buca su tada bili nama treneri, pa jedne kvalifikacije, pa da kažem Tubak Suzluk, dobijem koronu, pa idem nazad iz Vrnjačke Banje, stvarno te neke stvari su se izdešavale, pa onda Kragujevac, pa prolazak na Evropsko kao pioniri, pa prvo Evropsko, pa onda drugo Evropsko, stvarno to su neki lijepi početci, stvarno, koji se rado sjećam. Ajde već kad smo dotakli se te generacije, malo nam iz tvojeg ugla, mada je tebi to sad malo i nezahvalno, daje nam malo optimizma da imamo budućnost, eto, 2005. Matija Milanović, sad ja ovdje gledam Ignja Dopuđ, evo Starović mali koji je u Zvezdi, Brborić, ne znam, ajde nabroj nam tih par momaka da ja ne nabrajam, koje ti stvarno vidiš sutra i da mogu i do seniorske reprezentacije. Pa stvarno ja vjerujem u sve momke, pošto ja sad ovo svjetsko nisam igrao, ali sigurno svi ti momci koji su bili u tom sastavu su tu radi sebe i mislim radi svoje igre i radi svog zalaganja i sigurno da će od nas, ajde da kažem, biti nešto jednog dana, samo ako nastavimo da se trudimo i ako znamo da svaki trening moramo da odradimo maksimalno i da se trudimo, eto. Ne znam, spomenuli ste Dopuđa kao našeg kapitena te generacije, onda Matiju Brborića, Vuka Nedića, Libera, Caković, Libero isto, Maćešić. Ne znam, ima nas stvarno dosta koji smo i na terenu dobri, a i stvarno van terena smo se svi družimo, da kažem, dobri smo, zovemo se često. Tako da mislim da će biti nešto od naše generacije. Da će Bog, tako je, bit će, naravno. Da, ajde sad hoćemo da nastavimo o toj reprezentaciji ili ćemo pređemo na Vojvodinu malo? Pa manje više o reprezentaciji smo sve. Koja je naredna akcija ove generacije? Pa ja, koliko znam, imamo Evropsko sljedeće ljeto i to mislim da sam pročitao na CEV-u Grčka i Srbija da su domaćini. Tako da mislim da mi nećemo uopšte igrati kvalifikacije. Opet ne znam je li to 100% sigurno, to ono što sam čuo. Jeste, da, organizovat ćemo, da, u Vranju će biti, eto, ko ne zna, bit će u Vranju sa naše strane organizovano to evropsko prvenstvo. U Grčkoj čini mi se da je Solun u pitanju. To je Milane evropsko juniorsko. Da. Da. Sjajno.
Tako da, eto, to će biti, ja mislim, negde početkom avgusta ili tako, čini mi se, tako da, eto, jedna lepa prilika da se opet i svi družimo dole i Vranje i podiže ovih godina infrastrukturu, tako da već smo i organizovali u Vranju jedno veliko takmičenje, tako da ovaj put će to biti sasvim siguran sam još i bolje. I eto prilike, što se kaže, i za tu generaciju da... Ja ne znam sad, ajde, tu stalno pričamo, problem je sa muškom odbojkom, problem je što ne osvajamo neke značajnije medalje. Teško je sad i na Balkanijadi, ajde, ja znam, ti si, jel tako, prošle godine bio i najbolji korektor, jel tako, na Balkanijadi za kadete, čini mi se. Individualne nagrade se osvajaju, mi imamo dobre igrače, ali opet nekako na tom nekom evropskom prvenstvu, svetskom prvenstvu i tako dalje, mi medalju nismo osvojili, pa ja se ne sjećam, evo Jaglija možda on ima 10 godina, možda od one generacije kad su Bata, Uroš igrali, Jovović i tako dalje. Jel ima šanse da se to sad promeni? Pa tako je, mi smo prošle godine bili domaćini u Novom Sadu za Balkanijadu, za kadete. Jeste, mi smo osvojili 3. mjesto na toj Balkanijadi i ja sam dobio tu individualnu nagradu za najboljeg korektora, ali mislim da smo mi mogli još bolje tu Balkanijadu da odigramo, da nismo imali taj peh sa Dopuđem, pošto je izvrnuo zlob, mislim 2 dana nešto pred početak. Stvarno, da kažem, desila se ta povreda u nevrijeme, ali opet, ako već gledamo kada se desi, možda bolje pred Balkanijadu nego pred Evropsku. Imao je par dana da odmori i da se zaliječi, stvarno odigrali smo to Evropsku, eto, uzeli smo tu 4. mjesto. Mislim opet da smo mogli da dobijemo Bugare za 3. mjesto, ali ajde, to je već daleko u prošlosti, tako da okrećemo se kao u novom turniru koji nas očekuje, eto, u Vranju. Da, mi smo pričali koliko si ti nedostajao toj kadetskoj reprezentaciji na svetskom prvenstvu u Argentini ove godine, zapravo kao jedan oslonac ekipe i kao neko od koga bi se očekivalo zapravo da bude verovatno i najbolji korektor tu. Tako da nadamo se da ćeš, ono što se kaže, biti u top formi sledeće leto i da ćeš uspeti da pomogneš. Eto, to je zaista perspektivno juniorskoj reprezentaciji da eto možda i napravimo neki korak više na tom evropskom prvenstvu. Ajde, mene interesuje, kad smo već to krenuli tu priču, znam da su svi bili fascinirani kad su te vidjeli još pre par godina, gledali smo te mi u tim pionirskim kadetskim reprezentacijama i tvojim fizičkim sposobnostima i tvojim skokom i smečom i tako dalje. Imaš li ti osjećaj, sigurno si napredovao, ali u kom elementu si možda najviše napredovao i šta misliš, šta ti još uvek nedostaje? Pa ja mislim da ja još nisam, da kažem, kompletan igrač. Mislim, 18 godina imam, tek treba da se napreduje, ali svakako mislim i znam da sam napredovao od mog prvog dana u Novom Sadu, da evo sad, da sam sigurno napredovao kako na terenu, tako i van terena. Što se tiče i ponašanja i te neke sportske kulture i svega. Ajde da pređemo onda na ligu, ajde Rile. Ajde pređemo na Vojvodinu, evo malo ti si lepo rekao Milane, on je jedan od oslonaca te reprezentacije, ali evo interesantno i njegovoj prvoj godini u seniorskoj ekipi praktično ti si jedan od oslonaca ekipe kao igrač na veoma zahtevnoj poziciji. Kako gledaš na tu svoju ulogu u timu? Pa znate kako, mislim, trudim se da pokažem ono što znam i da radim ono što najbolje znam i ono što svaki dan treniram, jel? Ali svakako da ja ne bih pravio takve rezultate, jel? Mislim, ja sam koordinator, ja zadnji diram loptu, da nemamo dobar prijem, da nemamo dobro dizanje, da nemamo dobru hemiju, tako da mislim da je tim prvenstveno ono što dobija utakmicu, a ne pojedinac baš. Vaša ekipa deluje dosta homogena u ovom smislu, ima vas, ajde kažem, dvojica najmlađih, sad već primačka dijagonala je tu već, da kažemo, iskusna, nije, mislim, to jest mlada je dijagonala, ali je već neko vreme u igri i sve to. Kako si ti zadovoljan sa ovim što ste radili do sada? Pa mi smo napravili ono što niko od nas nije očekivao.
Mislim, mi smo vjerovali sve vrijeme, ali opet bile su priče kao, ajde konkretno za Superkup, kao Partizan, prošlogodišnji prvak, mislim, tri krune su ljudi osvojili, stvarno neka ekipa da se protiv njih izađe na teren i odigra tako, nije baš nešto za očekivati. Ali opet mi smo, da kažem, vidjeli ste sami na terenu, zajedništvo, tim, vjerujemo jedni drugima i tako smo i pobijedili Partizan. Mislim da samo tim može da pobjedi. Ajde, onda i tu ekipu, ajde, kad smo pričali, to Rile obožava da postavi to pitanje, da nam malo predstaviš tu ekipu Vojvodine, taj roster vaš. Pa tako, eto, imamo 4 primača, Ubiparip, Bajandić, da kažem, kao iskusniji, onda Elezović i Lagunđin, kao mlađi dio primača, srednjaci su Rudić i Savovski, Kokeza i mladi Dakić, dizači opet mladi Matija i, da kažem, iskusni Žare, i liberi su Negić i Đogić. Od korektora smo tu Kopitić i ja. Da, to je... Ajde, Jaglje, reci. Pa ne, ovako kad mi pročita, ja gledam i ova godišta ovih momaka, stvarno sam oduševljen mladošću ove Vojvodine i zato sam i bio zaista i srećan i što su osvojili taj trofej na početku sezone, jer sigurno, evo, reći će nam i Luka da im je ta pobjeda baš onako mnogo značila, da čisto valjda da shvate da su na dobrom putu. Mene samo zanima kakva je bila priča pre te utakmice i ajde kada su svi pisali i pričali da je Partizan favorit. Ja mislim da je tu morao neko da izađe ispred vas da kaže da ste ipak vi članovi Vojvodine. U Vojvodini se ništa osim trofeja ne računa i ja mislim da vi, što je jako dobro za sve vas pojedinačno, ćete, ono što se kaže, od malih nogu shvatiti da je bitno pobediti samo, jel? Sad, to je ono što je važno kada igraš za Vojvodinu, računaju se samo trofeji, računaju se samo pekari, neće niko reći, osim možda mene, da je to bila tada jako mlada Vojvodina, pa i ako uspete da osvojite neki od narednih trofeja, ne treba vam to zameriti. Pa znate kako, mi protiv svake ekipe, da kažem, ta druga ekipa je favorit, jer smo mi skoro najmlađa ekipa u ligi, ne znam ko je računao prosjek godina, dao 21, tako. Ali, kažem, protiv Partizana, sjećam se baš, trener je govorio, nikakav pritisak, izađite, da kažem, da se igramo odbojke, ono što, da pružimo svoju najbolju igru i da uživamo u tome. Stvarno, organizacija u Kruševcu, pred onolikom publikom igrati, ne može da se ne pokaže najbolja igra, jer stvarno prelijepa atmosfera u Kruševcu, iako je većina navijala za Partizan, to nam je bio, da kažem, još dodatni motiv. Ali, eto, izašli smo hrabro i pokazali da možemo i osvojili taj Superkup. Naravno, to nam je bila velika motivacija, ali opet još veća želja za daljim utakmicama i onim što nasleduje. Da li je nešto promenio Superkup? Osvajanje Superkupa, eto, pre starta sezone, verovatno od vas nisu postojala nikakva očekivanja za ovu sezonu, ali evo, da li je Superkup nešto promenio ili možda kod vas u timu? Mislim da nije, mislim da smo samo još, da kažem, angažovaniji na treninzima. Mogu slobodno tako da kažem, da još više, ajde žargonski rečeno, grizemo na treninzima. Ajde sad me interesuje, ajde, mislio sam da će Jaglija i Rile da pitaju, ali kad pričamo o tome, da li je sad u ovoj utakmici, ajde, protiv Crvene zvezde desio se vaš prvi poraz, 3-0, ali sve je bilo na razliku, je li to sad to neiskustvo vaše koje je tu u principu presudilo i da li je sad to nešto što će u takvim možda utakmicama da pravi razliku protiv jakih protivnika koji su otprilike na nož, što se kaže?
Pa da, eto, igrali smo juče u Beogradu, izgubili od Crvene Zvijezde opet na razliku, ali opet 3-0. Stvarno, momci su odigrali na vrhunskom nivou, svaka im čast. Mi nismo odigrali na baš našem nivou, kao što znamo da igramo, ali opet, ajde, to možemo da prepišemo našim godinama i našoj mladošću. Ali opet i tu smo utakmicu igrali bez pritiska. Mislim, Crvena Zvijezda opet, iako prošle godine nije pokazala se u finalima, da kažem, ali opet oni sad ove godine imaju stvarno iskusne igrače i dobre igrače, ali eto, oni su nas dobili, nadigrali 3-0, svaka čast njima, čestitke, ali mi dalje ulazimo u utakmicu kao da je protivnik favorit, ali opet vjerujemo u sebe, tim, zajedništvo i nadam se da će biti sve u redu u narednim utakmicama. Kako? Da se nadovežem samo na sekunde, evo već, ajde mi opuštamo utorak, znači već praktično sutra, odnosno ajde u sredu vas čeka, što kaže, popravni, je li tako? Da, igramo pred. Šta je to što bi možda moglo da se promeni, evo sad direktno na terenu igrati, u samoj igri, da se promeni kako bi ishod bio drugačiji? Pa eto, konkretno mi smo u nedelju loše servirali, loše ne kao što znamo, te kontranapade nismo rješavali kao što znamo, i mislim da nismo bili energetski na našem nivou. Ali eto, igramo u srijedu, eto već sutra, da kažem, igramo kod nas kući na Spensu u maloj dvorani i mislim da ćemo pokazati, da ćemo pružiti svoj maksimum u toj utakmici. Da, to će sigurno biti, u pitanju je četvrtfinale Kupa Srbije, igra se samo jedna utakmica. Tako je. Tako da, eto, ako bi vas neko pitao da birate, verovatno biste prihvatili da izgubite na Banjici, a da prođete u polufinale Kupa. Da. Reci mi, kako ti se dopada liga ova naša u smislu koja ti je ekipa ovako, što bi se reklo, po tvom ukusu na stranu Vojvodine? Pa mislim da ova liga je, ne znam, svi su govorili da neće biti kao jaka liga, će biti slabija, ali opet ja ne vidim nikog kao ta ekipa je favorit. Vidim dosta iznenađenja, da kažem, u ligi. Opet Topola, eto, oni su nekako me najviše iznenadili, stvarno, momci igraju kod kuće vrhunsku odbojku, stvarno svaki put kad igraju pogledam, bacim oko na rezultat, kogod da igra protiv njih i stvarno ima dosta iznenađenja u ligi, pa i mi smo, eto, iznenađenje u ligi i stvarno vidi se da neće biti lakih utakmica, da kažem. Svaka utakmica treba da se uđe u nju maksimalno ozbiljno, iskoncentrisano i da se proba pobijediti. Ajde, ja samo da te pitam, pa ću da dam Jagli reč. Evo, mi smo stvarno na i naše veliko zadovoljstvo, a i na zadovoljstvo svih koji prate odbojku, ponovo krenuli sa prenosima uživo. Ove godine će to biti na YouTube kanalu, tako da ćemo moći da gledamo uživo sve mečeve Banka Poštanska štedionica Super lige i za odbojkašice i za odbojkaše. S tim u vezi, hoću da te pitam za Niš. Mi ove sezone, ajde, komentarisali smo, Niš odlično igra, zabeležili su neke lepe rezultate, vi ste ih dobili u Nišu 3-1 i ti si, čini mi se, imao 23 poena, da ti je to možda i najbolji poenterski učinak ove sezone. Mi nismo imali priliku da gledamo toliko Niš, gledat ćemo ga sada sigurno iz nedelje u nedelju putem prenosa, ali ajde mi malo ispričaj kako ti se čini ta ekipa Niša i šta bismo mogli od nje da očekujemo ove sezone. Pa isto ekipa Niša, koliko je mlada, toliko i iskusna, da kažem, ali opet momci su stvarno borbeni i ta utakmica kod njih, stvarno došli smo dan ranije, odmorili, prespavali, odradili trening ujutru i opet nismo odigrali na svom vrhunskom nivou. Stvarno su se mučili tu utakmicu, znam da je dosta teška utakmica bila. Eto, kažete, ja 23 poena, ali ja tako iskreno nisam osjećao, da kažem, ne gledam tu statistiku, nema običaj da gledam baš posle svake utakmice statistiku, ali
posle teme iznenadila kad je neko rekao od igrača kao 23, ne znam nešto, 50% prolaz. Mislim, stvarno nisam se osjećao tako, jer da li su bili ti dugi poeni, pa da kažem mladi, pa ne znam šta nas je snašlo u tom momentu, umor, vamo, tamo, ali eto, zadovoljni smo, 3 boda, stvarno smo uzeli tamo protiv takve ekipe, zadovoljni smo tom pobjedom. Jaglija? Ljudi, ne vredi, ajde, borim se junački sa ovim internetom mojim. Znaš šta me zanima, Luka? Čuo sam dosta o čemu ste sve pričali. Mene zanima kako si proveo današnji dan. Vraćam priču na meč sa Zvezdom. Znaš i sam da nisi imao sjajne brojke, ali ti imaš 18 godina. I mene zanima kako neko ko ima 18 godina se bori sa takvim stvarima i verovatno ste danas bili slobodni i pretpostavljam da tek sutra imate trening. Kako si ti proveo današnji dan? Ništa. Ustao sam jutros, imali smo trening oporavka malo prije. Ja sam već i zaboravio na tu utakmicu sa Zvijezdom. Šta, pobjedili su nas kući, svaka čast njima, ali mi njih čekamo kod kuće sad u srijedu. Mnogo važna utakmica i sve misli okrećemo ka tom meču. Tako je, znači pokušavaš što pre da zaboraviš, pa na kraju krajeva vjerojatno i da je dobro i da je loše, isto bi se događalo, jel? Pa isto bi bilo i da smo dobili 3-0 opet, ne znači nam ništa za srijedu. Srijedu se borimo protiv njih kod nas kući i pokazat ćemo kako treba da se igra. Nadam se. Smatraš li da je to po svemu što su prikazali Vojvodina i Zvezda, da je to baš derbi četvrtfinala kupa? Tamo igraju ko veže Partizan, Spartak, jel? Pa mislim da da. Pa možda i jeste. Možda će i biti. Možda će i biti. Dobro. Ajde, Jaglija, ako imaš da... Imate dosta težak raspored, ajde sad nismo pomenuli ni ove predstave u CEV kupu i to je bilo putovanje, pa ona jedna otkazana utakmica, čekala se ona za nekih 9 dana, između imate sad Zvezdu, imate odmah posle te, praktično vrlo brzo se nastavlja CEV kup i tako dalje. Kako je u toj mašineriji sada, to je utakmica pa maltene na nekoliko, na 2-3 dana, 4. Pa tako eto, da kažem, ušli smo tek u prvi tim, a odmah nas je dočekao taj raspored kao iz play-offa, srijeda, subota. Pa ne znam, trudimo se što više da odmaramo kada imamo vremena i naravno posle svake utakmice zaboravljamo i fokus odmah na sljedeću, jer da kažem, nema mnogo vremena sad za razmišljanje, razbijanje glave o prošloj utakmici, ali eto imamo sad srijeda Zvijezda, pa dolazi nam Partizan, pa nam dolazi Milanovac, pa idemo u Topolu, ja mislim. Mislim da tako ide nekako raspored. Pa su onda Španci, pa da. Pa da, pa eto, bit će lijepe utakmice u narednih 15 dana, jedva čekamo. Jaglija, jesi tu? Koliko mladom igraču znači tako jedna evropska utakmica, eto, odigrali ste s ovim Ukrajincima, i vjerujem da si koliko do juče sve to onako gledao ili na televiziji ili si gledao ove starije momke iz Vojvodine, što su igrali prethodnih godina, sad si jedan od glavnih aktera, koliko ti znači ta jedna evropska utakmica i koliko sam sebe onako tu proveriš i shvatiš koliko još treba da radiš. Pa znate kako, mi smo igrali u Poljskoj protiv ekipe Žitomira, i da kažem, prvi put smo se susreli da igramo u tako velikoj hali, kao što je kod njih tamo u Poljskoj domaća ta hala Rešova. Stvarno ogromna hala i da kažem, tu nam je bila i čast igrati, stvarno lijep teren, bilo je njihovih navijača, opet nismo bili pružili svoju najbolju igru, i oni su nas dobili 3-2 i imali smo rezultat, da kažem, aktivan i znali smo da oni kada dođu kod nas da ćemo igrati sa mnogo više snage, sa mnogo više energije. Mala sala je bila puna na Spensu i pobjedili smo ih kući. Mislim, stvarno igrati CEV kup sa 18 godina,
to ne dobija baš svako tu priliku i naravno smo zahvalni klubu što vjeruju u nas, jer da nas puštaju da igramo takve utakmice, stvarno mnogo znači, mnogo smo zahvalni što nam daju priliku i eto da kažem što mi tu priliku na neki način i koristimo. Pa ajde sad kad si spomenuo to da se nadovežemo, pratiš li međunarodnu odbojku i koja liga ti nekako najbolje leži, gledaš li utakmice, imaš nekog posebnog igrača koju pratiš ili klub ili tako dalje? Pa znate kako, gledao sam sad i ne baš toliko, sad kad stignem odgledam highlights posle kad izađem na YouTube-u, ali najviše italijansku ligu. To nekako sam i ko mlađi gledao prije par godina, sad kad sam u ovoj guži, da kažem, i raspored takav oko treninga i utakmice i ne stižem baš, ali naravno italijanska liga, to sam pratio kao lud. I imaš li neko, ajde sad da li je uzor ili neko ko ti se sviđa od igrača, da li starijih, da li aktuelnih, svejedno, ali ovako, čija ti se igra posebno? Znate kako, bio sam još dijete, to sad, da kažem, nadoknađujem. Gledam te snimke na YouTube-u što imaju od velikog Ivana Miljkovića, to volim da gledam, da čeprkam po YouTube-u, da tražim te stare neke snimke i slušam priče ovih starijih sad trenera, tada igrača o njemu, ali svakako Atanasijević, Uroš Kovačević, njih sam najviše pratio kao klinac i sad. Eto, više ne igraju u istoj ligi, ja kad sam pratio Uroš igra u Trentinu, a Bata u Peruđi, pa je to baš bilo zanimljivo da se gleda. Rile? Ajde, ja ću samo da sekund da se vratim, evo, mislim, to me stvarno interesuje. Ti si praktično, ovo ti je prva godina u prvom timu, odnosno kod seniora, prva godina je i treneru Narančiću. Malo mi uporedi, samo zanima me da li se on promenio u odnosu na onaj rad iz prošle godine. Tako je, da, zajedno smo, kako on rekao u nekom intervju, stupili na tu veliku scenu. Pa nije, trener je ostao isti, stvarno, samo sad imamo mnogo više posla, mnogo više treninga, mnogo više priprema za utakmice nego prošle godine, i mnogo je veća ozbiljnost nego u odnosu na prošlu godinu, ali stvarno treneri su ostali isti i trener Narančić i trener Gavrančić stvarno trude se da nam pomognu i da nam kažu šta ne valja, šta valja u igri, ali stvarno mnogo nam znači njihova podrška i rad s njima. Mijaglija? Pa ti kažem, ovo što me nešto zanimalo oko Luke sam pitao, znaš kako, ne bi ga sad bacao onako u vatru ko su favoriti, ko nisu. Luka je mlad i stvarno, Luka, želim ti svu sreću i dobro zdravlje, što je najvažnije za mladog igrača. Ova šansa koja ti se ukazala, to što se kaže, moraš da iskoristiš, svestan si toga. Verujem da će i sa godinama i sa iskustvom i sa još, hvala Bogu, i snagom to biti sve bolje i bolje i da ćemo se uskoro gledati i u seniorskoj reprezentaciji Srbije, što ti je, verujem, san. Hvala vam puno, pa naravno, kako nije dječački san. Reprezentacija Srbija, pogotovo seniorski tim. Jedno samo pitance, ja sam čuo negde da si, kad si krenuo na odbojku, da si plakao, pa evo, došli si do ovde. Imam informaciju, ti imaš i pionirsku, i kadetsku, i juniorsku titulu sa Vojvodinom, je li tako? Tako je, da. Sve tri. Znači, ti i Matija, kako sam shvatio, eto, to je podatak je to isto, odnosno i seniorsku titulu, te tri, plus seniorsku imaju samo Podrašanin još i Miloš Vemić. Eto, što kaže, nije loše društvo, gde vidiš negde sebe za neko vreme, ovde si tek na početku, ali... Tako, imamo Matija, ja i Dakić. Tako, bravo. Imamo sve tri titule iz tih mlađih kategorija, naravno, da kažem, spominjati nas uz tako neko veliko društvo je velika čast i opet neki san dječački.
Ajde onda da polako privodimo kraju, ja ću te pitati samo, interesuje mene, mislim da će interesovati i dosta mladih igrača, ajde da kažemo, ti si dobar primer za to, ajde sad svi, nema tu neke što se kaže ni formule za uspeh ni tako dalje, ali mene više interesuje i sam si rekao da si sada, ne znam, malo i promenio neki svoj pristup prema obavezama, verovatno da si ozbiljniji i tako dalje. Mene interesuje da li ti smatraš, da li to praktikuješ možda da se na neki način i sam spremaš za utakmice ili samo prepustiš se onome što se kaže, što ti trener kaže, što gledate na videu, tu neku taktiku, ili opet i ti sam gledaš otprilike unapred, videli smo da znaš i s kim igrate, lupam, za 3 kola i da možda gledaš i te neke druge ekipe, da možda pratiš i te neke blokere, recimo individualno ili tako dalje, da možda sam gledaš gde bi ti mogao da prođeš ili kako neku svoju igru da unaprediš, nevezano opet za neku taktiku kluba ili otprilike si što se kaže, na treningu i kako trener kaže i to je to. Pa znate kako, nema tu, kod mene lično nema neke prevelike taktike što tiče samog mene, što kaže trener, što se govorimo na sastanku, to i radim. Naravno, nije sve kao što se kaže, kao što dogovorimo, opet u situaciji neke drugačije u igri i sve, ali obično se držimo te taktike što trener kaže, što se dogovorimo mi, a što se tiče mene samog i ne baš, igram kao što treniram, da kažem, trudim se da budem najbolji, da uzmem poen, da serviram dobro, da se odbranim, da blokiram sve što je u mojoj moći da pomognem timu. Jel dozvoljava trener, aj sad kad si to spomenuo, malo i neke improvizacije i kako se odnosi prema tome ili je striktno kao kako smo se dogovorili, to mora tako da bude? Pa znate kako, kako kad, stvarno kako kad, ne može sve da bude kao što se dogovori, stvarno da je tako, svi bi pobjeđivali koji se drže tog dogovora, ali stvarno trudimo se da ispoštujemo 90% taktike opet. Ne znam, ako ostanemo 1 blok na 2 bloka, opet to je sve neke naše igre. I za kraj me interesuje kod te samo taktike, to isto često pitamo, koliko dobijate papira sa tih video snimaka i analiza statističkih? Pa ne znam, mislim te ovako koliko količinski dobijamo. Pa da li je to ovako previše informacija ili otprilike svakome ono što kaže negde optimalno 1 do 2 informacije i to je to. Pa znate kako, mi smo mladi, trener to i sam kaže, sad da on nama da prevelik broj informacija, vjerovatno bi se nas pola pogubilo u toj taktici samoj i pripremi utakmice, ali stvarno se ne zamara toliko, kaže nam šta treba i kako treba, ali sad neki preveliki broj i ne baš. Da, i onda vi to odrađujete, vidi se, da, i na taj još neki polet, entuzijazam i to stvarno lepo izgleda. Ajde, Rile i Aglija, završne reči, što se kaže, i pa da pustimo Luku da se odmara pred četvrtfinale. Evo, ja sam Luki poželeo i dobro zdravlje i sreću, jako mi je drago što je bio najmlađi gost ovog podcasta među odbojkašima i verujem da ćemo se još mi družiti narednih godina i puno sreće naravno u sredu protiv Zvezde i naravno tokom ove sezone da ispuniš sve svoje želje i ciljeve, a one koje ne ispuniš ove sezone da ispuniš neke naredne. Hvala i jako sam srećan što imamo jednog elokventnog momka, reprezentativca i stvarno iz te strane ja kao novinar sam ponosan što je Luka Stanković takav kakav jeste i puno sreće. Hvala vam puno. Ja ću samo da se nadovežem, mislim nije ni realno što kaže da Luka samo sebi priča sve najbolje, jer to ćemo mi ostali, ali zaista za sada, eto koliko čujem, onako jedna velika većina velikih imena kod nas već onako ozbiljno gleda i što kaže predviđa ozbiljne stvari, ali da ne idemo toliko daleko, ti znaš i sam koliko treba da radiš i koji je put ispred,
Ništa, drago mi je što si eto bio večeras, eto i kao predstavnik Vojvodine, jedne nove stare priče koja se ponovo u Vojvodini praktikuje. Vidimo se već eto sutra i tamo za vikend pa i dalje. Eto, ništa, puno sreće i da to bude sve kako ste zamislili. Hvala vam još jednom što ste me pozvali, čast mi je bila da se družim i da pričam s vama. Da, Luka nama nije uopšte stranac, pogotovo i što se tiče saveza i naših društvenih mreža i tako dalje, i on je već navikao nama da daje i izjave i da snima razne klipove za nas. Ajde da to pitam na kraju, to mi je interesantno jer znam i da Vojvodina dosta polaže na marketing već dugo godina, da se zaista dosta trudi u tom smislu da snima i različitih intervjua, različitih klipova, da vas predstavlja u nekom najlepšem svetlu. Jel to tebi, mislim i nama je drago kad vidimo da mladi igrači to vole da rade, jer to stvarno je danas generalno neophodno u sportu. Kakav ti odnos imaš prema tome? Vidim da to tebi onako lepo i lako ide i da to radiš sa zadovoljstvom. Pa ne znam, ponašam se kakav jesam i tako trudim se da budem dobar, kulturan, fin, šta znam, da budem nekad duhovit ako treba u nekim momentima, ali opet sve u granicama. Jeste, i takvim si se i prikazao, stvarno i takvim se prikazuješ, svaka ti čast, samo tako nastavi. I eto, ajde, drago mi nam je baš bilo što si nam bio gost, jest da smo ovako imali mali uzorak, što se kaže, eto, samo tih 4-5 kola u Super ligi, ali igraćeš ti i dalje i beležit ćete sigurno lepe rezultate, pa ćemo opet pričati sa neke te vremenske distance da vidimo kako je sve to prošlo ove sezone. Hvala ti još jednom i očekujemo te ponovo kod nas. Hvala vama puno. Prijatno. Evo, nakon zanimljive priče sa Lukom Stankovićem, sada smo malo obrnuli, gost nam je bio u prvom delu podcasta i evo mi ćemo malo da prodiskutujemo u drugom delu podcasta ovo 5. kolo Banka Poštanska štedionica Super lige za odbojkašice i odbojkaše. I eto, stvarno mi je drago, moram još jednom da naglasim, to smo već objavili, dakle sve utakmice osim onih koji se prenose na televiziji će biti uživo, a naravno kasnije i odloženo na našem YouTube kanalu Odbojkaškog saveza Srbije. Tako da, eto, to je stvarno jedna lepa vest. Dobijali smo mnogo pitanja kad ćemo ponovo da se vratimo online i eto, vratili smo se od ovog 5. kola, prenosili smo 8 mečeva koje možete evo i dalje da pogledate na našem YouTube kanalu. Prenosit ćemo i mečeve kupa, četvrtfinala kupa za odbojkaše, sada 3 utakmice i onda naravno opet od 6. kola pa nadalje prenosimo i odbojkašice i odbojkaše Super ligu na našem YouTube kanalu i eto, to će i nama značajno olakšati naš posao, moći ćemo sve ove ekipe da gledamo i sigurno da onako imamo bolji uvid u učinak svih tih i ekipa i odbojkašica i odbojkaša. Eto, ja ne znam sad koliko ste vi imali prilike preko vikenda da gledate utakmica. Ženska Superliga je stvarno bila zanimljiva, 3 utakmice završene 3-2, u muškoj je bilo prilično glatko. Ajde, možemo prvo da krenemo onda od muškaraca. Najzanimljiviji meč je viđen u nedelju gde je Radnički pobedio u sred Subotice sa 3-1. Eto, to nam je bila neka misterija prošli put kako će to da se završi. Ajde, ne znam da li ste gledali taj meč, ali ajde, niste, ali kako, evo, možete i da pogledate, bilo je zanimljivo. Bilo je i gusto prilično, ali eto, Radnički se lepo pokazao, eto, i to je ona sad priča što sam ja pitao prošli put, je li Radnički konačno ušao u taj neki krug favorita i izgleda da jeste. Pa hoću ja početi, ajde. Meni je, znaš kako, Radnički došao nekako umoran iz ove Švajcarske, je li tako? I imali su, kako je rekao u izjavi Aleksa Brđević, trener Radničkog, imali su i dosta problema sa bolesti, sa povredama, ne znam, par igrača nije treniralo uopšte
do dolaska u Suboticu, ali stvarno odigrali su, to treba reći, u kompletnom sastavu i bili su jako, jako raspoloženi. Vidim čak 5 igrača sa dvocifrenim brojem poena, što je fenomenalno. To je ono što se kaže san svakog trenera, da ima 5 igrača dvocifrenih na jednoj utakmici. Za mene je samo dilema, ne znam, nemam informaciju zašto nije meč počeo Mario Jasper, a počeo Aleksandar Tumbas. Da li Amerikanac ima nekih problema, međutim Amerikanac je posle ušao u igru i odigrao meč do kraja. Jedino što moram odmah da kritikujem, ja sam rođen da kritikujem, očajna statistika sa utakmice Spartak Radnički Kragujevac na našem zvaničnom sajtu lige i ja mislim da ljudi koji se bave skautingom moraju hitno da porade na tome. Mislim da još iz nekog mesta imamo isto ovako lošu statistiku, tako da nam trebaju tačne brojke. Ajde, verovat ćemo u ovaj broj osvojenih poena igrača, ali procenti su katastrofalni, tako da eto koristim priliku kad si me već pitao za meč između Spartaka i Radničkog, jer sam gledao tu statistiku danas onako pažljivo i vidim da brojke nisu dobre. To je primedba i drago mi je da je počeo u postavi Veljko Mašulović, ali izgleda da je zamenjen već Nemanjom Jungićem u drugom setu, ili u stvari ne Nemanjom Jungićem, kombinovao je Raško tu i Mašulovića i Jungića i Rolanda Jacksona, tako da igrao s trojicom primača, s dvojicom korektora i očigledno da malo i u Spartaku se mešale karte, ali u svakom slučaju velika pobjeda za Radnički, naročito posle ta 2 ligaška poraza. Da, ja bih samo hteo drago mi je što si spomenuo to i mi stalno pričamo o toj statistici i imamo u svakom kolu po neki problem i zaista se trudimo na svaki način da to ispravimo, ali problematika je što sve manje i manje, to pričamo iz godine u godinu, sve manje i manje ljudi je zainteresovano da se bavi tim pozivom. Čak i ne može se reći da je nezainteresovan, ali kad vide ljudi koliko tu ima posla, koliko tu mora da se radi, koliko tu mora da se uči, a da će možda i ta neka finansijska nadoknada da stigne ne odmah, već na neke duže staze, onda vrlo često ubrzo odustaju. Tako da to je sad neki problem s kojim se mi suočavamo u ligi gde imamo generalno mali broj statističara. Dešava se da neki statističari rade i live score, a i za više ekipa rade i od kuće i tako dalje. To je nešto što je obaveza svih klubova. To sad, što kaže Jaglija, onda sad dolazimo u situaciju da statistika postoji, ali nije dobra. I onda pričamo i sa našim Tabakom koji onda opet to gleda posle nekako i sam da ručno ispravlja kad god može da stigne. To nije naravno rešenje, ali u takvoj smo trenutnoj situaciji i trudimo se da iznađemo na svaki način neko rešenje koje će biti bezbolno i za nas i za klubove, da sad odmah mi ne idemo da kažnjavamo, ne znam, nija klubove ako je loša statistika, jer i klubovi sami imaju dovoljno problema. Tako da jeste, to je dobra primedba i evo i ja sa ovog mesta apelujem da što je moguće više shodno i uslovima i okolnostima da se obrati pažnja na tu statistiku i vođenje tog live skora zvaničnog za ligu, eto da ne bismo i mi morali da što se kaže posežemo za nekim radikalnim merama. Izvoli Rile. Ne, samo ću da se nadovežem, nije ovo, mislim, daleko od toga da je ovo prvi put, traju ti problemi već jako, jako dugo, zna i Jaglija, kad smo bili u pisanim medijima, pa kad smo baš otvarali te statistike onako svakodnevno i gledali, bilo je tu zaista svega i svačega. Dobro, to jeste jedan od problema o kojem se, mogu da kažem, ne priča možda dovoljno, tako će isto, nadam se zapravo da neće, ali slutim probleme tako slične i u
sudijskoj organizaciji još malo i tako dalje. I dobro, sve su to neki koraci koji se događaju realno, ali mislim da, što kaže, trebali bismo da pripazimo i na te neke stvari, jer to je ogroman segment sporta. Eto tako. Što se tiče same te utakmice, odnosno pobjede Radničkog, pa vidi, Radnički su u svakom slučaju pripada toj nekoj četvorci, da kažem ja, i prošle sezone su oni meni bili izuzetno zanimljivi i onako, prolazi vreme, prosto potrebno je vreme, tu je došlo i do velikih promjena u samoj ekipi i hoće svakako doći na bolje. Rezultati u Evropi nekako daju isto zalet za sve te naše klubove, tako da mislim, očekujem da će većina klubova koje sada igraju u Evropi tek nadoći i u domaćem prvenstvu kada za to bude vreme, odnosno kad dođu one važne utakmice. Da, ajde... Ovako nije bilo nekih iznenađenja, mislim, objektivno gledajući rezultate. Da, spomenuli smo već, ajde, Vojvodina, Zvezda, to ne moramo da pričamo. Niš je, a Niš je dosta teško, što bi se rekli, pobedio 3-2 jedinstvo, Karađorđe lagano protiv Starčeva. Ajde, interesantno mi je bilo, ja sam i gledao malo tu utakmicu, Takovo i Mladi radnik stvarno loše izgleda i u toj utakmici protiv Takova oni nisu bili ni blizu. I to je sad zaista ono što smo pričali, kako izgleda to ekipa za ispadanje sad. Tako ima vrlo korektnu ekipu, da se razumemo, znači očekujem da tako te neke utakmice, što se kaže, unapred dobijene, ako tako nešto postoji, ali mislim da neće imati problema, to je sada već onako fino kvalitetan sastav, u svakom slučaju za neku situaciju da ne razmišljaju o opstanku ili da ne brinu o tome. Što se tiče Požarevca, stvari ne izgledaju dobro, mislim, to je evidentno. Da li nešto može da se promijeni ovako na brzaka, nisam nešto ubeđen, ali dobro, tek je počelo, ajde da ne pričamo toliko unapred. Pomenuo si Niš, to je bila interesantna utakmica, ja sam pratio duše samo rezultat, jer nisam bio pri kompjuteru, pa prosto mislim, negde i očekivano, Pazova je igrala koliko imala snage, čini mi se. Moramo to da uzmemo u obzir u svakom slučaju, dakle, eto, 2-0 je bilo i onda jednostavno ispraznio se negde rezervoar, ono što nije ni malo čudno i verujem da će takvih situacija biti još kada su oni u pitanju. Ali u svakom slučaju veliki bod za njih na strani i tako. Protiv Niša koji već figurira za ozbiljan play-off. Da. Dobro, ajde, rekli smo nije bilo tu nešto posebno interesantno. Ja bih samo, izvini, molim te, Milanče, ja bih samo da se spomene partija Dušana Nikolića protiv Vojvodine. Mislim da taj dečko zaslužuje 60% realizacije napada, 42-25, to su impresivne brojke u takvom jednom velikom meču, u derbiju, protiv jedne tako dobre ekipe kao što je Vojvodina. Stvarno svaka čast Nikoliću na toj partiji i bilo mi je zanimljivo i to što je praktično meč završen video proverom, challenge-om, puno posla imao je Savo Kovačević kao drugi sudija, malo pa je bio neki, ne mogu da kažem problematičan challenge, stvarno sve je bilo baš zahvaljujući tom challenge-u na kraju. Nije bilo ono što bi rekao Rile da nije bilo nikakve suvisle nervoze, osim možda samo na sebe zbog, ne znam, poraza Vojvodine ili neke nazovi lošije partije. Mada mislim da je utakmica bila jako, jako dobra kada je kvalitet u pitanju. Udarao se onako servis i sve snage. Nije bilo puno grešaka iz napada, 5 grešaka imala Zvezda, iz napada 6 Vojvodina, tako da mogla je publika, nažalost i dalje malobrojna na Banjici, ali mogla je da uživa, ali i ona kraj malih ekrana svakako da uživa u toj utakmici. Eto, toliko za ovo muško kolo, bravo. Karađorđe je iskazao zrelost, dakle nema više sumnje da će oni da dobijaju ekipe koje su objektivno lošije od njih.
kao što reče Rile, Niš je zabeležio bitnu pobedu, a i Stara Pazova uzela važan bod. Svaki bod je sada bitan, tek posle kad bude stani pani frka, onda setit će se neko da je Pazova uzela taj bod u Nišu, da možda zbog tog boda ima lakši posao u završnici negde u borbi za opstanak. Eto, to je to. Da, sad ono što je mnogo interesantnije, to je ženski deo Super lige i ne znamo odakle bismo počeli, ali svaka utakmica je imala nešto svoje specifično, interesantno i ajde, nemam pojma, možemo da krenemo i od početka. Imamo... UP-Tent je bio prvi meč, tako? Da, UP-Tent je bio, posle toga Spartak Partizan, pa onda idemo dalje. Ajde, UP-Tent, eto, pričali smo UP-Tent derbi. Ajde, to smo isto prenosili na našem YouTube kanalu. Meni je bilo interesantno, ajde, počela je Mala Borčić, posle je ušla Katarina Lukić, znači da je izgleda ta povreda donekle sanirana. UB je opet kao i u Superkupu osvojio prvi set protiv Jedinstva i ovde, ali posle se desio pad u igri i eto, Tent je... Mada nije tu bilo, nije lako bilo Tentu. A pričali smo o tome, ajde sad da kažemo nešto konkretnije. Da li je to bio derbi i kako su vam izgledale te dve ekipe? Pa pazi, to u svakom slučaju jeste derbi. Ja nisam bio iskreno nisam bio impresioniran kvalitetom utakmice. Gledao sam meč, ali eto, mene tu negde iznenađuje, što se kaže, iz meča u meč, ako može tako da se kaže, jer eto, bila je vrlo solidna partija u tom nekom prvom setu i onda potpuna promena, mislim, ne znam šta se kaže desi u samoj ekipi, kada krenu u neku, ajde, sivu fazu, neku lošu seriju, onako jako teško izlaze iz tih problema. Tent je bio u svakom slučaju bolji na servisu, to je bilo evidentno. Mislim da je tu negde napravljena razlika. I eto, sad Marijana je opet, što se kaže, menjala, tražila tu neku postavu da proba da se ekipa probudi, ali evidentni su problemi. Sad, vezano je to naravno i dalje to hendikep, odnosno problemi sa tim dizačima i to dok se ne ustali, bit će zaista teško. Jaglija? Pa mislim da je opet ta uigranost Tenta negde došla do izražaja, stvarno deluju super, u napadu su izuzetno, one su čak imale i mnogo više grešaka od UB-a, pa možda iz tog razloga, eto i Rile kaže da nije mu baš sve to bilo nešto preterano kvalitetno, ali znaš kako, sjajan servis Tenta, odličan blok, disciplinovana igra, iako je bilo tih grešaka, ali one su negde plod, ne znam, Milana Rajdlić je ispucala puno teških lopti i prošla ih je 20 i ne znam koliko, ali imala je tih nekih 5-6 grešaka iz napada i onda možda tu negde uz onih njenih 5 servis grešaka, pa onda eto, da nije to baš neki preterani kvalitet, ali moram priznati da je Tent meni ove godine igra sjajno, gledao sam ih eto i uživo, o Nomadu Lajkovcu imaju koliko, 4 igračice sa dvocifrenim brojem poena, devojka koja iznenađuje iz utakmicu Nataša Čikus-Dins, stvarno daje na svakom elementu maksimum, 5 as servisa, 3 bloka, oko 65% napada, iako ne deluje tako krupno i korpulentno kao naši ostali srednjaci, odnosno ostali srednjaci u ligi. Tako da Igor Žakić radi super posao na početku sezone i Tent je potpuno zasluženo, evo lider je zbog jednog manje izgubljenog seta od Jedinstva. Sledeći meč je bio, ajde, dva protivnika od kojih se dosta više, odnosno verovatno su i oni sami dosta više od sebe očekivali. Spartak Partizan 3-2, jedna potpuno luda utakmica. Na početku je izgledalo da to Spartak ne može da izgubi, a na kraju je izgledalo nejasno kako je Partizan ovo uspeo da izgubi.
Ajde, kako je vama to delovalo? Da, gledao sam utakmicu, pratio sam od početka do kraja. Pa, mislim, opet Partizan ima određene probleme, mislim, nije to prvi put, eto kažem, gledao sam ih i ono prošlo kolo sa Sremom, nešto, to je bila, ako ćemo gledamo samo onaj peti set, ako se ne varam 11-6, prosto ne možeš da, ili 11-7, nema veze, ali onako razmišljaš da to ne može da se izgubi. Znači, onda se desi onako jedna rotacija iz koje ne može da se izađe, prosto napravi se ogroman problem, tražio je trener jedan time out, drugi time out u toj nekoj seriji, međutim nije bilo prosto rešenja, kaže, negde je tu Spartak, rekao bih, na domaći teren, ali pre svega zaista na jedno veliko iskustvo uspeo da reši situaciju. Eto, i na kraju sjajna partija, Sare Klisure, eto, prošle gošće, nekako smo najavili neke bolje dane za Spartak i bit će interesantno vidjeti taj meč sledećeg kola, gde Spartak čeka UB, to je onako, siguran sam, možda je najzanimljiviji meč što se tiče žena. Ja imam utisak, ajde, sad Jaglija će da kaže, ali posle ove utakmice da ni Partizana ni Spartak, iako je pobedio, nemaju baš mnogo razloga za radovanje. Pa dobro, ajde, u Spartaku je bila ta šok terapija, otišao trener, pa onda, da kažemo, sa Damirom, neću da kažem potpuno nova priča, ali u svakom slučaju bez Saleta Nedeljkovića utakmica pred domaćom publikom koju morate da dobijete, stvarno puno oscilacija u igri i mislim da si u pravu, Milane, da ni jedni ni drugi ne mogu da budu presrećni, možda Spartak zadovoljniji za nijansu jel zbog pobede, ali Partizan je propustio i ispustio pobedu, a Spartak već pokazao onom četvrtom setu, kad dobijete set 25-13, onda realno trebalo je to i verovatno da bude i ubedljivije za Spartak. Međutim, svaka čast i Partizanovim devojkama, eto, koje su se baš onako junački borile i izborile za bod. Međutim, kad pogledate statistiku Partizana, očigledno je da im nedostaje neki pravi vrhunski krajnji napadač i da je to sve muka. Ana Krulj ima 50, ne znam koliko, 7 lopti, Isidora Rodić, do juče srednjak, sad primač, 44 lopte u napadu. Ona nije znala pola sezone da prođe kao srednjak pa da ne dobije 44 lopte sad na jednoj utakmici. Tako da nije ni tim devojkama lako, a definitivno je Partizan već nekoliko sezona u potrazi za jednim pravim krajnjim napadačem i još uvek ga, čini mi se, nema. Eto, to bi bio neki moj komentar posle meča između Spartaka i Partizana. Železničar Zvezda 3-2, ajde, pričali smo o tome isto, najavljivali smo taj meč i šta sad mi možemo pametno zaključimo, Železničar dobio 3-2. Pa, mislim, pazi, ako ćeš sad da onako kreneš u neko poređenje, ne znam, Tent, dobio Železničar u Lajkovcu 3-0, pa nema šta, tu nema priče, ja sam ti rekao, Jedinstvo i Stare Pazove i Tent u ovom trenutku igraju najbolju odbojku i to je to. Železničar, Zvezda, UB su tu, pozicije 3, 4, 5, to je trenutno tako. Da li će se promeni nešto u buduće, vidjet ćemo. Zavisi pre svega od igara i Železničara i Zvezde i UB-a. Jedinstvo i Tent igraju za sad na jako, jako visokom nivou. Što se tiče same utakmice u Lajkovcu, ono što je najpozitivnije, mislim, za Železničar je činjenica da je Jovana Zelenović došla do 24 poena. To je jako dobra stvar. Amerikanka je odigrala puno bolje, mada je opet imala muka na prijemu. Ona deluje onako sićušna, ja mislim da ima, ne znam, 177, 178 visine, ali je očigledno da ispade bolje napada nego prima servis. Ja mislim da je Lajkovac tražio boljeg primača nego li napadača. Tako da biće to zanimljivo u nastavku sezone, morat će Amerikanka da puno bolje prima servis. I to je to, otprilike 16 blokova Lajkovca, Zvezda, 57 lopti Jeleni Stojić,
ja mislim da to nije put do velikih rezultata, ne zato što ne može Jelena Stojić da ispuca 57 lopti, nego što mislim da moraju biti bolje raspoređene te lopte. Nikolina Lukić 43 lopte u napadu, ok, igrala se utakmica sa 1.000.000 odbrana, ali Zvezda na 38% napada, ako žele nešto više, moraju puno bolje u tom segmentu. I to bi bilo, ne znam, pogledali smo malo ovu statistiku, ukupno gledajući, mislim da se i očekivalo ovako nekih 5 setova. Eto, da si me pitao pre meča i pričali smo i najavljivali smo taj meč, ja sam ga najavio kao derbi. Derbi za 3. mesto, što da ne. Ajde, Rile, kako je tebi gledano? Ja sam preko ne znam čega uspeo da pogledam samo deo meča, ali prosto ugao kamere je bio totalno konfuzan, tako da ne mogu nešto posebno da sudim oko same igre, ali da, mislim, to su ekipe koje smo najavljivali u tom nekom društvu od 3. do 5. mesta i jednostavno te 3 ekipe negde mogu da dobiju svakoga bez problema, to sam gotovo siguran, da na strani, da li u gostima, i tu nema iznenađenja u mečevima između te 3 ekipe. I mislim da opet, da će se složiti i Aglija i ti u svakom slučaju, da jednostavno i te 3 ekipe mislim da mogu jako teško trenutno da naude i Pazovi pa i Tentu. Znači, jednostavno prema rezultatima, prema igri, prema svemu što čujemo i vidimo, te 2 ekipe su trenutno onako na vrhu i mislim da je to negde i najavljeno stanje. Srem Klek 3-0, to bih hteo da prokomentarišem, on se uključio baš u najinteresantnijem trenutku u prenos, pošto sam pratio simultano sve te utakmice, u jednom trenutku smo ih, mislim, imali 6 u live-u, pa sam išao od jedne do druge, čisto da što se kaže i kontrolišem kvalitet prenosa i da vidimo da li ima nekih problema. I prvi set Srem na 14, u drugom setu ja se uključujem, Klek ima, čini mi se, 2 set lopte na 24-22, gubi na razliku 28-26 i treći set gube 25-5. Ja onda razmišljam, ajde sad, evo, vi iskusni ste, pratite odbojku toliko, ljudi iz Kleka, trener Kleka, šta uraditi kad shvatiš da tvoja ekipa zapravo stvarno nema snage da odigra izgleda više od jednog seta, a i to ispustiš takvu jednu šansu i posle padneš na 5 poena u setu. Kakvu perspektivu uopšte imaš protiv bilo koje ekipe ove sezone da napraviš bilo kakvu taktiku ili da motivišeš ekipu da igra? Teško to možeš da uradiš, se razumem. Znaš šta, to ti je ona priča o ekipama koje uđu u Superligu, jednostavno, znači, prvenstveno, jako je, unazad godinama možemo da vidimo jednu veliku stvar, jako je lako ući u Superligu, a gotovo je nemoguće ostati. To je u većini novih ekipa. Kleku je ovo dobra priča u smislu igranja sezone u Superligi. To je neko iskustvo za tu ekipu koja, ako ostane na okupu, dakle može, nebitno da li ispala, da li ostala, opet će biti u nekim problemima. Dakle, jednostavno mora da se stvara ekipa. To je stvar koja je problematična za sve nove. Kažem, lako je ući, ali ti kad uđeš, ti nemaš ne znam kakve mogućnosti da se ne znam kako pojačaš i ti si negde osuđen na poluuzaludnu borbu za opstanak. Nije to ništa čudno, nije to ništa novo. Što se tiče rezultata, mislim 25-5 je, ne znam kako iskomentarisati, ali mislim pad u igri, to je nešto, to je očekivano kod takvih ekipa. Opet, eto, imali su šansu u tom drugom setu, nije to prošlo i desilo se šta se desilo. A Srem je u svakom slučaju jedna vrlo solidna ekipa, to smo najavljivali na startu prvenstva.
Kažem, eto, gledao sam ih i uživo protiv tog Partizana u Beogradu, onako, sve bolje izgledaju, ako mene pitate, tako da bit će eto zanimljivo i u tom narednom kolu protiv Zvezde. Ajde, Jagli, ali imaš ti neku pametnu? Dobro, neću dugo. Ovo što je Rile rekao, ispostavit će se da je ovih posljednjih par sezona bilo lako ući u Superligu i zbog proširenja i zbog raznoraznih stvari, ali da se lako ispada od ovih ekipa koje ulaze ako se ne uloži u igrački kadar sa postojećim snagama, sa ekipom koja je igrala prvu ligu, jako ćete teško ostati u Superligi. Što se tiče ovog meča, malo sam pogledao statistiku, verovatno u tom drugom setu je Kleka onako krenuo servis, ali nije bilo snage, nije imao ko da završi taj set, eto, kao što si rekao, 24-22, i Srem je onda posle, koji ima jako perspektivnu ekipu, eto Srem je uzeo stvar u svoje ruke. Mislim da je Klek u trećem setu prošao jedan jedini napad i neke brojke koje su onako strašne za pogledati, nalaze se u kolonama ekipe Kleka u tom trećem setu, ali nećemo naravno na tu temu. Za mene je bilo i veliko iznenađenje to što je Klek u onom drugom kolu dobio Omladinca, a evo u narednom kolu ja mislim da ima šansu Klek, dolazi ranjeni Partizan. Partizan jeste favorit u tom susretu i trebalo bi da opravda tu ulogu favorita, ali neće biti lako ako dođe u dvoranu Miloš Grbić, bar jedno 300 gledalaca, bit će tu vruće za ekipu Partizana. Tako da mislim da je za Klek mnogo veća šansa naredno kolo. Dobro, sledeći meč imamo, jedinstvo Radnički, tu nemamo šta posebno da komentarišemo. Osim što isto kada se uključio u nekom trenutku i to u prvom setu vidio sam Radnički vodi 7-3 otprilike, što sam se malo šokirao, mislim da je tu negde i Jovo Caković onda uzeo time out i na kraju Radnički je možda osvojio, ne znam, još toliko poena do kraja seta. Da, ja sam tako isto, što sam uključio na početku, vidim rezultat malo čudan i onda posle, ne znam, 10 minuta sam pogledao ponovo, bilo je 22-13, recimo, ili tako nešto. Da. Ali, ajde, evo, poslednji meč bio je Omladinac Inđija, isto malo čudan meč i kao da je Omladinac ispustio sigurnu pobedu. Štir ili ja? Sve, pa dobro, pazi, Inđija krenula jako, dobile su gošće na tom meču, to se igralo u Staroj Pazovi, koliko ja znam. Dobila Inđija prvi set ubedljivo, uzvratio Omladinac. Mislim da je u ovom trećem setu bilo puno borbe i da je negde taj treći set puno značio Inđiji, pošto ga je i dobila. Tu je bilo ono što kažu i vatre, bilo čak i nekih povika na sudije, ali dobro. To sam ja saznao iz nekih dobro obaveštenih izvora. Tako da, u svakom slučaju, taj peti set je bio posebno dramatičan, jer koliko je bilo 7-1 valjda za Omladinac i 13-10. I na kraju Isailović je uzela stvar u svoje ruke i uz Kojadinović završila taj peti set u korist Inđije. Mislim da je jako zanimljivo to što Inđija manje više zaradila sve poene do kraja meča, dakle nije bilo nekih preterano velikih grešaka Omladinca, šta više grešaka u petom setu ima Inđija od svog domaćina. Tako da, eto, Omladincu nije bilo dovoljno ni 7-1, ni 13-10. Jedna jako mlada onako ekipa koja ima potencijal, sa kojom odlično radi Marko Nikolić, to smo već rekli 100 puta i treba će im još puno ovakvih utakmica, pa na kraju treba i ovakvih poraza, da iz tih poraza izađu jače.
Dobro, i to nam je to. Ajde, mislim da... Jel imamo neku još da najavimo, neku posebnu utakmicu? Ajde, rekli smo kup za muškarce, Vojvodina Zvezda... Evo samo još da zaključim, mislim da sada u toj nekoj borbi za 6., 7. mesto, mislim da Inđija baš stoji jako dobro, sa 2 pobede, eto, ispadoše obe na strani i protiv Spartaka i protiv Omladinca, jer Inđiji tek ide, nazovi lakši raspored, naredno kolo jeste da gostuju u Jedinstvu iz Stare Pazove i mislim da će taj meč biti na televiziji. Sad to je meč u kojem će Jedinstvo sigurno izdominirati, jer obično Inđija posle ovakvih pobeda Nikola tu malo, što se kaže, podigne ručnu pa priprema svoju ekipu ne za Staru Pazovu, već za neku narednu tamo utakmicu kroz taj meč protiv Stare Pazove, tako da se neko ne iznenadi ako sad u petak, u subotu kad je ta utakmica, ako tu bude 25, 15, 3 puta, tako da nije to iznenađenje, to je samo deo cele priče i kroz koju prolazi Jedinstvo, a posebno Inđija. Eto, to je to. I da najavimo, ajde Rile da najavimo naredno kolo. Pa sledeće kolo je taj meč, da, to sam baš teo da se nadovežemo, ide Inđija u Lajkovac. Znamo da Nikola tamo voli da igra i Inđija onako već godinama unazad. To je tamo za 2 kola. Da. Za 2 kola posle Pazove, da. Ne, Inđija igra s Pazovom, ja pričam o tome. Ja kažem, posle toga ide u Lajkovac, pripremaće ekipu. Nadovezujem se. Ajde sad ponovo, vrati cijelu priču, nisam te ja razumio, ajde. Dobro. Ajde sad vrati cijelu priču. Da, kažem, dobro si rekao, tu uvek Nikola tu pametno radi, znamo tu priču godinama unazad, eto, prosto u onom narednom kolu, dakle, posle meča sa Pazovom, kako Nikola često voli da kaže, onako u šali da je tu slobodan, ali nije slobodan, on tu pravi neke priče i pravi neke fore za, eto, naredni meč. U 7. kolu će Inđija ići u Lajkovac, na teren gde i on voli da se pokaže u svakom slučaju i tu možda očekivati neku bolju partiju. Znači, to je to. Što se tiče ostalih mečeva, već sam rekao negde, meni samo interesantno izgleda u narednom kolu susret između Spartaka i Juba, eto, to će biti vredno pogledati u svakom slučaju. A Zvezda Srem? Pa biće verovatno zanimljivo dok Zvezda ne zaigra kako treba, ali mislim da se Zvezda pita o svemu. Bada već smo pohvalili Srem, koji ima jako, jako lepu mladu ekipu i opet Zvezda je favorit, naravno. Eto, dobro, ništa, onda gledat ćemo sve te utakmice na YouTube kanalu Odbojkaška Srbije i poneku na televiziji, poneku na televiziji, na RTS-u i na Areni. Dakle, rekli smo prvo četvrtfinale kupa i onda za vikend okolo. Pratite Odbojku, gledajte, a mi se vidimo sledeće nedelje. Pozdrav!